Danas časove 10 minuta, ja sam odlučio da uđem u toliko pre što ode na kapijen i danas nema nikog. Gospodin Safe Saglam, da li neće da razume ili ne, ali mnogo je bolje. To je opšti utisak životni, da kaže kakve probleme ima, nego da o problemima ne govori. Sigurno da mu nije lako s obzirom na uslove privređivanja, na to kakvo je stanje s obzirom na ratove i sve posledice. Šta da radim? Kako obično kažem, ja ne radim u nekom marketu. Radim posao koji je ponekada užasan. Evo, tu su radnici. Pretpostavljam da će i Safet da se pojavi. Velika plana, on ima firmu i u velikoj plani. Nismo još završili.